kakva je to definicija i sa kojih pozicija mi definišemo da bi ja sad trebao, pošto jel da sam možda materijalno obezbeđen, da budem srećan čovek? Kako ja mogu da budem srećan čovek u jednom nesrećnom društvu? Kako moja deca treba da rastu i žive u tom istom nesrećnom društvu? Ja bi sad trebao, jel da, pošto sam ja sebe namirio, da budem, da ćutim i da gledam svoja posla. Jer to je poruka ta. Mislim, da sada izbegnemo sve te prvo lažne podatke, drugo, dakle, im pravo time da se bavi, i rekao sam ostalom kako se to rešava. Ali ajde sada da malo razmislimo kakva je to poruka. Pa ti imaš, a buniš se. Pa što ne bi imao ako sam zaradio? Zašto ne bi imao? Mislim, ne znam šta time hoće da se kaže. Ili dali smo ti da radiš, ćuti. Prvo, niste mi dali da radim. Izborio sam se za svoje pravo za rad i pošteno i najbolje što mogu radim svoj posao i za to, hvala Bogu, imam rezultate. I kome ja treba da budem zahvalan? A svoju zahvalnost treba valjda da iskažem svojim ćutanjem, time što se ne bunim. Mislim, to je toliko nakaradno i bolesno da niko da postavi to pitanje. Kakvi su to aršini? Znači, šta, mogu da se bune samo oni koji nemaju. Ili ne znam, mislim, meri se životna sreća i životni uspjeh materijalnim dobrima. Mislim, to je potpuno somnobulno, pogrešno i katastrofalno.